s obzirom da sam proveo najlepše godine, 8 punih godina, ovde u školi Veljko Ramadanović, kad sam rešio da pravim koncert u Beogradskoj areni, onda sam rešio i da se na neki način odužim vama, jer ja vama dugujem mnogo, vi ste meni dali... Vi ste meni dali ljubav, pored mojih roditelja, tako, vi ste meni dali obrazovanje, vi ste mi naučili da budem fajter, da budem veliki umetnik i da budem danas ovo što jesam. Ja vam se neizmjerno zahvaljujem i... Pesma moja kaže, nađi novu ljubav, meni nova ljubav ne treba, vi ste moja ljubav sve ove godine. Hvala vam.